Pretpostavljam da nisi očekivao ovakvu utakmicu, šta je bilo u prvom poluvremenu, u stvari šta je bilo prvih 45 minuta? Pa je istina, nismo se nadali. Znali smo da će biti jako teška utakmica, da neće doći, da se neće predati, ali nismo reagirali dobro prvo poluvrijeme. Ne znam šta nam je bilo, i u napadi i u obrani bili smo previše statični, trčali su nam jedno 5-6 kontri, ja mislim, i u drugom isto tako, nismo zadovoljili ono što je trener tražio i kako smo se dogovarali da ćemo otvoriti utakmicu i tako dalje ići, ali evo, na kraju je najbitniji prolazak i ulazak u četvrtfinale. Reci mi na što je Branko izgledao, evo još ne može da se smiri Branko, mogu da mislim kako je izgledao u poluvremenu u slučionici. Pa je, svi smo igrači isto bili u čudu, nismo se nadali ovome, pogotovo 7 razlike, pogotovo kad smo znali kakva je utakmica bila u Njemačkoj, kad smo igrali prošli vikend, ali znali ćemo da će jako biti teško, jer će oni doći, neće doći opterećeni rezultatom. Igrali su se i evo, mi smo upali neku crnu rupu od početka, ali smo na kraju, evo, zadnjih jedno 15 minuta izvukli.